Tolerancija potiče od latinske reči tolerare, što znači podnositi, trpeti i uvažavati tuđe mišljenje i uverenje. Da li to znači ako smo previše tolerantni da ujedno trpimo ozbiljne posljedice i odbacujemo svoje stavove i želje? Ne bi baš trebalo izjednačavati toleranciju sa trpljenjem, jer negdje bi trebalo, kažem, opet razumeti te razlike, ne samo podnositi druge ljude. Znači, ne prosto poštovati, uvažiti da nismo svi jednaki i da svako, opet kažem, ima slobodu izbora u svakom pogledu. Biti tolerantan znači poštovati različitosti među ljudima u pogledu obrazovanja, fizičkog izgleda, opredeljenja bilo koje vrste. Mi ne možemo promijenimo nekoga, mislim, nije u redu da mi hoćemo nekoga da promijenimo, tako da samo čovjek treba da se navikne na to i to je to. A šta je najteže tolerisati ili šta je najteže nekako prihvatiti tebi lično? Meni lično ljudska glupost. Poštovanje različitosti, poštovanje druge vere, onda tuđih mišljenja. Nismo svi isti i to svi znaju, ali tolerancija se uči već od malih nogu. Prva saznanja stiču se u porodici, ali i vaspitno-obrazovne ustanove imaju pri tome veliku ulogu. Zato su u osnovnoj školi Simeona Ranicki pripremili različite radionice i predavanja. Gdje smo pričali o inkluziji koja se polako uvodi u škole u Srbiji. Naučili smo koliko je bitno podržavati jedni druge i koliko je bitno biti tu za nekoga ko je drugačiji. Svi mi govorimo da sve znamo, ali mislim da je jako bitno odvojiti vreme kada ćemo se podsjećati da različitost je prisutna i da ne možemo pobeći od nje, ali možemo zato da naučimo i da pomažemo jednim drugima kako da veličamo sebe i samim tim pomognemo onome ko se osjeća odbačeno. Tolerancija se stiče godinama i sazrevanjem ličnosti. Treba biti strpljiv i razuman. Svako od nas se sigurno našao u situaciji sa kojom se nije slagao i teško je prihvatao, a pored njega je neko u podmaklim godinama sve to posmatrao smireno.